Jel ima nekoga? Sad odavde nema. Nema? A? Ne. Sad kad bude mogao, sad će da se Ne znam što ste sve doradili, mogu se polupružili. Ne mogu. Može. Ne furat sad ovaj stav. Ne može. Dobro. Ima još dva, ne može. Evo ti gdje je mesni odbor. Aleksandar Vučić, ja. Jel ima gore? Ovo sve. Aj sad. Kod nas, bre, ova riba. Nije, počeli sam se s polja. Ovo je ludilo danas vozi. Šta je s ovim motorom? Ne skrećemo, nego idemo kod ovog Roberta, gdje ti je to? Može kod ribara ovog. Jasno. Nigde ne može. Čekaj, je li ima nešto iza? Još jedan skreće. Ima Mislim ti nisam dao. Može sad.
sve Nema ide, veze, samo ti je.